I pozdrav svima ljudi, danas ću vam pokažem kako da uzmete nekome IP adresu. Znači to je veoma nekako, po meni barem, lako. Samo trebate da pratite moje uputstva i nigde nećete pogrešiti. Znači kao prvo, ova metoda se koristi uglavnom, na primjer ako vam neko ukrade neki account, ne znam, Steam, Origin, tamo šta li već, i vi hoćete malo da se igrate s njegovim internetom. Odete ovako na ovaj sajt, nije ovaj, nego ovaj. I šta tu trebate raditi? Trebate da ukucate samo vašu e-mail adresu i da kliknete ovdje get link. Sada ne znam da li ovaj Honda Chat i Euro Monkey, jer te linkove nisam probao, tako da ne garantujem da rade. Ne znam, možda rade, ali nisam probao. Ali za ovaj blog.com sam potpuno siguran. Znači uđete u taj link i kopirate ovo i pošaljete toj osobi sa kojom hoćete malo da se igrate. I kada ona klikne na taj link, vama će na vašem mailu da stigne ovako nešto. Znači ovdje piše njegov IP adresa i odakle taj region i to, poštanski kod i mnogo tu još stvari. I zapravo to bi bilo to. Nije ništa teško. Nadam se da vam se svidio klip i vidimo se u sljedećem klipu.